Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je 10. mini jubilarna epizode serijala Inforsa Srbija do Šangaja. Za ovako jednu mali jubilej imamo možda posebnu emisiju, ja bih rekao. Gost današnje emisije je branilac generala Ratka Mladića, advokat Branko Lukić. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Sad, ljudi će se pitati zašto mi sad razgovaramo i kakve to veze ima sa Kinom. Pošto ovdje u sredstvima javnog informisanja malo se zna o tome, početkom juna u Londonu treba da počne sa radom, to je sa zasedanjem, takozvani Ujgurski tribunal. I sad, verovatno će gledaoci malo načuljiti uši kad čuju ko vodi Ujgurski tribunal, a to je nama dobro poznati Jeffrey Nice, s kojim ste vi imali više okršaja u Hagu. I prema tome ljudi već mogu da nazru o čemu se radi. Očigledno je da Zapad želi da iskoristi slične recepte kao što je koristio protiv Srba 90. godine preko Haškog tribunala, da u stvari označi Kinu kao zločinačku, ajde da kažemo, državu ili pojedince u njoj, što se na kraju svodi na isto, i da je i preko jednog kvazi tribunala, o tome ćemo pričati kakav je tribunal, da je satanizuje. Ali evo, da ja ne govorim unapred o čemu ćemo mi da pričamo, kako vama, mi smo malo razgovarali o tom Ujgurskom tribunalu, kako vama na prvi pogled izgleda ta institucija? Pa svi ti ad hoc međunarodni krivični sudovi su organizovani na čudan način. A ovaj ujgurski je valjda najčudniji. Da nije posljedica koja iz toga može da proizađe tragična, ova institucija bi stvarno bila komična. To je našao se neki predstavnik Ujgura u svetu, sebe zove da je predsjednik Kongresa Ujgura u inostranstvu, pa je on zamolio Jeffreya Nicea da on osnuje neki tribunal, pa Jeffrey Nice kada je video da je to skoro nemoguće, ne može da pokrene ništa protiv Kine, dosta vrata mu je bilo zatvoreno, onda je on registrovao, samo se firma zove tribunal, on je registrovao LTD preduzeće, dakle preduzeće sa ograničenom odgovornošću u Londonu. A zove se preduzeće, privatno se zove Ujgurski tribunal. Jeste. I naravno nema nikakve veze čak ni sa britanskim pravosuđem. Nema nikakve veze ni sa kakvim pravosuđem. To je stvarno raznih mutanata smo se nagledali, ali ova je najčudniji. Da, pa ja mislim da će biti zanimljivo pratiti ga samo ako ništa drugo iz profesionalnih razloga. Međutim, mi znamo dobro, razgovarat ćemo o tome kakav je u stvari bio Haški tribunal, jer prepostavljamo, ja mislim sa razlogom, da ako je Jeffrey Nice tu umešan, da će tu, ima tu još ljudi koji su radili u Haškom tribunalu, koji su deo i ovoga. Ja sam vidio još jedno ime, Nevenka Tromp, na primjer. Ona je napisala i knjigu, ja mislim i knjigu o suđenju Slobodanu Miloševiću. Znači, verovatno će, naravno, bez obzira na to što nemaju nikako pravno pokriće, da koriste vrlo sličnu, ako ne identičnu metodologiju kako je koristio Haški tribunal. A metodologija je, zna se kakva, proizvoljno do krajnjih granica. Da. Sad, ima jedna stvar. Ja sam gledao na tom i na sajtu tribunala, takozvanog. Ja moram da kažem takozvanog, jer to stvarno nije pravi tribunal. Pa nije, preduzeća. Sa ograničenom odgovornošću. Na sajtu preduzeća, DO. DO. Na sajtu DO Ujgurski tribunal. Postoje, znači, oni govore o tome kako je u stvari njih kontaktirao Svjetski kongres Ujgura, da oni zamole ih da osnuju tribunal. Sad, Svjetski kongres Ujgura je nevladina organizacija. Jeste. Koliko oni Ujgura stvarno predstavljaju, to možemo samo da nagađamo.
ne znamo, nemaju nikakav podatak o tome da li su priznati uopšte od strane Ujgura i ako jesu, koji je to procenat Ujgura koji njih predstavlja, odnosno priznaje kao svoje predstavnike. Međutim, vidjeli smo jednu stvar ko ih između ostalog finansira. Nama opet dobro poznati NED, to jest Američka nacionalna zadužbina za demokratiju. Obojene revolucije. I obojene revolucije, da to još nisu dodali na sajtu, ali bi mogli. Znači, praktično gledano, može se reći da posredno, u stvari, američki kongres, da se američka država praktično stoji iza ovog tribunala, uz, naravno, uvek prisutnu britansku pomoć. U najmanju ruku američka duboka država. Tako je. Zajedno sa britanskom dubokom državom. Jeste. Sad, između ostalog, govori se na sajtu tribunala da pošto nema izgleda, nema načina da se napravi zbog protivljenja Kine neki pravi međunarodni tribunal, onda su pribegli ovakvom sredstvu. Sad, da je tribunal haški postupao onako kako, ajde da kažemo, kako su ljudi nekad očekivali da bi neki međunarodni tribunal postupao, da li bi možda Kina i drugi države imalo više poverenja u neku međunarodnu pravdu i da li bi možda čak i rizikovali da daju svoju saglasnost za osnivanje nekog međunarodnog tribunala vezano za Ujgure, to je za Xinjiang, i šta je u stvari, koliko je Haški tribunal za bivšu Jugoslaviju doprineo nepoverenju država kao što je Kina prema bilo kakvoj instituciji koja navodno ima oreol međunarodnog prava, to je međunarodnog tribunala. Iako je tribunal u Hagu za bivšu Jugoslaviju osnovan rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, u to vreme disbalansa u međunarodnoj politici, kada je jedna jedina supersila postojala, odnosno Amerika, taj tribunal je proizvod u stvari američke želje za dominacijom sveta i da se osude svi koji pruže otpor širenju NATO pakta. Kao takav, tribunal nije bio ni predviđen, a nije ni mogao da donese pravdu. I kao takav doneo je samo nepravdu. Stavio se na stranu jednog od naroda u Bosni i Hercegovini i proganjao, ali bih rekao, 95% Srbe i 10% Hrvata. I bi stavio se na stranu muslimana koji su bili vojnici NATO pakta na terenu, jel tako? To se na kraju jasno pokazalo. Naravno da u takvoj konstelaciji snaga, kada se ponovo nudi osnivanje nekog međunarodnog suda, da Kina nema nikakvu namjeru da proverava na svojoj koži da li je to nešto što bi trebalo da bude pravedno i drugačije od Međunarodnog suda za bivšu Jugoslaviju. Smatram da je MKSJ, Međunarodni sud, krivični sud za bivšu Jugoslaviju, doprineo u velikome nepoverenju svetske zajednice prema međunarodnim sudovima. Ili možda bolje rečeno, ne zapadnog dela svetske zajednice u međunarodno pravo. Ne bih ja rekao ne zapadne. Niko ni od zapadnih zemalja ne bi pristao da se njihovim zvaničnicima, vojnicima, policajcima, političarima sudi po istim principima po kojima je sudio tribunal u Hagu. Sad ovako, ajde sada kad došli smo sad do toga da vidimo tačno šta to čini taj Haški tribunal za bivšku Jugoslaviju toliko spornim. Koja metodologija ga čini u stvari nepouzdanim, neverodostojnim, bez ikakvog kredibiliteta? Prva stvar od koje mora da se počne je njegovo nezakonito osnivanje. Dakle, osnovan je od strane Saveta bezbednosti. Savet bezbednosti može da osniva samo svoje pomoćne organe. Pošto su znali da ne mogu da prođu na Generalnoj skupštini, lakše im je bilo da manipulišu Savetom bezbednosti i pored stalnih članica, jer neke stalne članice nisu bile zainteresovane uopšte u tom momentu, kao što je Kina i kao što je Rusija, za razliku od današnjih vremena. I oni su, dakle, Savet bezbednosti može da
osniva samo svoje pomoćne organe. Sud nije ničiji pomoćni organ. Sud ne može da bude pomoćni organ. To je jedan od stubova vlasti, tako, u svakoj državi. Zakonodavna, izvršna, sudska vlast. Posle toga dolazi do donošenja pravila po kojima će taj tribunal da radi. Šta se desilo? Pravila donosi sam tribunal. Dakle, ponovo narušen je još jedan princip. U savremenom svetu odvojena je zakonodavna i sudska vlast. Da ne bi bilo zloupotreba. Dakle, imamo skupštine koje donose zakone, imamo sudove koji te zakone provode. Tribunal je spojio ove dve funkcije. Sam donosi svoja pravila, a naravno sam donosi i svoje prvostepene presude. A onda su napravili namerno još jedan propust. Spojili su prvi i drugi stepen. Sami odlučuju i u prvom i u drugom stepenu. Dakle, nema nikakve kontrole rada toga tribunala. A čovjek je kvarljiva roba. Znate, i kad uđe pošteno u neki posao, ako ga neko korumpira godinama, postoji velika verovatnoća da će da se pokvari. A pogotovo kada je nešto naopako postavljeno. Tako da sada, pored nezakonitog osnivanja, sjedinjavanja zakonodavne i sudske vlasti i sjedinjavanja prvog i drugog stepena u suđenju, dobijamo tribunal onakav kakav jeste, koji je pokvaren sa još jednim flagrantnim izvitoperivanjem samih svojih zakona koji su sami doneli. Pravila tribunala, dakle statut i pravila o postupku i dokazima, ne predviđaju oblik odgovornosti zajednički zločinački poduhvat. Međutim, pošto je tužilaštvo vidjelo da im je teško da dokazuju zločine protiv Srba, Carla Del Ponte, 1996. 7. u predmetu Dušku Tadiću, uvodi tu teoriju u praksu tribunala, mada ne postoji, kažem, u dokumentima tribunala. A ta teorija zajedničkog zločinačkog poduhvata je dizajnirana da osudi sve bez obzira na krivicu. Samo da prekinem ovde, mislim da je bila šala interna među advokatima u Haškom tribunalu vrlo rano. To je Joint Criminal Enterprise, JCE, da u stvari označava just convict everybody. Je li tako? Tako, to je šala koja je i u naučnim krugovima, ne samo među praktičarima. Da, znači just convict everybody, to znači samo osudite sve. Sve, jeste. I samo još jedna stvar pre nego što nastavimo. Haški tribunal, čak i takav kakav je, bar imao neka pravila procedure. Koliko smo uspeli da vidimo, ovaj Urguski tribunal nema čak ni statut, ni pravila procedure, je li tako? Tako je, nema ništa. Barem nisu objavili. Verovatno bi jedva dočekali da objave da nešto imaju. Dobro, znači evo, znači nastavljamo tamo gdje smo stali. Zajednički zločinački poduhvat. Zajednički zločinački poduhvat je teorija, kao što smo rekli, koja je dizajnirana da se osude svi, bez obzira na krivicu. Ona predviđa da svi članovi određene grupe koji imaju zajednički plan su krivi za sve što ta grupa uradi. Kasnije su to proširili, pa su krivi i za ono što urade ljudi koji nisu članovi te grupe ukoliko je u skladu sa tim planom. Vi ste naveli na jednom tribini vezano za Republiku Srpsku na kojoj smo zajedno učestvovali prošle godine. Što se tiče u slučaju generala Mladića, odgovor na pitanje ko sve potpada u Bosni i Hercegovini, to je u Republici Srpskoj, pod zajednički zločinački poduhvat, da ne govorim ja. Dobro. Član 12 optužnice protiv generala Mladića definiše ko sve predstavlja, ko je sve član tog zločinačkog udruženja. Pa su počeli od Vojske Republike Srpske. Cele vojske? Cele vojske. Bilo gde? Bilo gde, samo da je pod kontrolom srpskih snaga.
MUP, dakle policija Republike Srpske, vojska Jugoslavije, vojska Srbije i Crne Gore, civilna zaštita, nabrajaju još teritorijalnu odbranu. I sad na kraju šlag na sve kažu i lokalni Srbi. A šta je lokal? Lokalni Srbin je bilo koji Srbin koji je živeo u tom momentu na teritoriji pod kontrolom srpskih snaga. Znači u celoj Republici Srpskoj. Svi su članovi zajedničkog zločinačkog poduhvata. To znači danas može protiv bilo kog Srbina koji to vreme bio zreo za vojsku, da se pokrene čak i mlađi. Jer kasnije smo mi tražili da nam definišu šta je to lokalni Srbin, pa su oni verovatno vidjeli da su preterali i da baš beba u kolicima, jer smo im pitali smo i da li i bebe u kolicima i u kolevkama su deo toga poduhvata. Onda su to suzili drastično, pa su rekli svi lokalni Srbi stariji od 16 godina. Znači, isključili su bebe u kolevkama. To je ovako jedan veliki napredak zaštite ljudskih prava. To je velikodušna gesta. I tako. Znači ovako, da napravimo analogiju. Ako bi se to primjenjivalo u ovom takozvanom ujgurskom, u DO, ujgurski tribunal, praktično bi značilo da je za takozvane navodne zločine u Xinjiangu protiv Ujgura mogo da bude odgovoran svaki Kinez stariji od 16 ili 18 godina, pa sve do vrha kineske države. Tako je. To ta teorija kaže. Dobro. Sad, kažem, ne mora čak neko da bude ni član tog plana zajedničkog. A šta je plan? Najveća je, u stvari, zamka u tom planu. Plana nema. Nema traga šta je taj plan. I onda tužilac određuje šta je taj plan bio. I on ga opisuje, definiše i pripisuje određenim ljudima koje optuži. Znači ne mora da ima ni dokaza za to? Ne, nema dokaza. Nema nikad, nije ni postojao ni jedan dokaz šta je to taj plan. Ali oni su odlučili da su svi Srbi imali neki plan da progone druge ljude u Bosni i Hercegovini, recimo, i svi lokalni Srbi stariji od 16 godina su deo toga. I koga god da su optužili morao je da bude i osuđen. Ja sam uvek govorio da smatram da nijedna ozbiljna država ne bi pristala na takvu vrstu nasilja. U ovom slučaju pravnog nasilja. Jer to je čisto nasilje. I smatram da države kao što su Kina, Rusija, Amerika, Engleska, Francuska, pa sigurno ne bi dozvolile da se njihovim ljudima sudi po tim pravilima. Jer pravila su monstruozna. Pazite, to je samo bolestan um mogao da izmisli. To nije mogao da izmisli čovek koji se bavio pravom, recimo krivičnim pravom, pa da dođemo na teritoriju krivičnog prava na koje treba sad da optužimo sve koje smo, da osudimo sve koje smo optužili. Just convict everybody. Jeste. Da. Vraćamo se na to. Da. Znači, u stvari, očigledno je da je unapred bio zadatak već postavljen, cilj je već unapred bio i u stvari da je nešto kao neki tribunal bio potreban samo da legitimizuje ono što je unapred bilo zadato. Što sledi. Ja kažem, Pandorina kutija je otvorena osnivanjem Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju. Sad iz te kutije šta će da izađe, Bog dragi zna. Znamo da su u nekim slučajevima međunarodna zajednica je uspjela da se odupre takvim pokušajima. Recimo, Međunarodni sud za Kambodžu nije prihvatio ta pravila. Međunarodni sud za Lebanon ili Liban nije prihvatio ta pravila. Stalni Međunarodni krivični sud u Rimskom statutu nije prihvatio ta pravila. Nije prihvatio pravila Haškog tribunala. Haškog tribunala i nije prihvatio teoriju zajedničkog zločinačkog poduhvata. Dakle, pred tim sudovima se nikome ne sudi po tim pravilima. Ali imamo Jeffrey Nice-a koji je gonio sudski ljude po tom pravilu, koji sad predvodi ovaj tribunal. Uzgled rečeno, pretprošle godine i još sličan neki tribunal, takozvani tribunal za Kinu. Isto u Londonu, isto neka vrsta DO, isto bez statuta, bez ičega, bavio se navodno trgovinom ljudskim organima i tako dalje.
Isto se nije znalo ni ko će da bude svedok i tako dalje. Isto Jeffrey Nice. Isto Jeffrey Nice, da. Mislim, fino je to. Kad je DOO uspešan, onda ne gasiš, širiš biznis. Tako je. Da, očigledno da je Jeffrey Nice našao se u preduzetničkim vodama. Jeste. I vrlo uspešno. On naravno sad on je nešto bio povezan i sa ovim Tribunalom za ratne zločine na Kosovu i Metohiji. Da, ali tu je bio na strani odbrane. Da. Pa je imao spor sa svojim branjenikom koga je tužio da mu nije na vreme platio. Ja koliko se sjećam, nije bilo u pitanju da mu nije platio uopšte, nego da mu nije na vreme platio, pa ga je tužio. A branjenik mu je? Hašim Tači. U redu. Hašim Tači, nekada poznat kao Zmija, je li tako? Da. Na čelu organizacije koja je bila, se vodila kao teroristička, dok je to odgovaralo američkom interesu, pa odjednom posle nije bila. Onda oslobodilačka vojska postala. Da. Pa mi smo imali tako nešto i u Sinđanu. Ranije, mnogo, početkom ovog veka, postalo je navodno vlada istočnog Turkestana, tako zovu separatisti u egzilu, ali Amerika tada, pošto je Kina bila geopolitički potrebna, njih nije priznavala. I čak je, mislim da ih je proglasila za terorističku organizaciju, ali pošto se geopolitičke prilike menjaju, tako odjednom teroristi mogu da postanu preko noći borci za demokratiju. Naravno. To je očito da je ovaj tribunal ujgurski, kao i što je tribunal za bivšu Jugoslaviju osnovan zbog geopolitičkih kretanja u svetu. Mi smo vidjeli šta su glavni ciljevi vezano za ovaj ujgurski tribunal, šta su oni proglasili. Pošto znaju da ne mogu da nametnu prisilno izvršenje svojih nekih presuda za koje stvarno ne znamo kako će da izgledaju, oni su rekli da države, međunarodne organizacije, međunarodne firme, institucije treba da razmisle na koji način će oni da sankcionišu Kinu u međunarodnim odnosima, bilo političkim, bilo trgovačkim. I dakle, po meni glavni dizajn ovog ujgurskog tribunala je da prisili one zemlje koje se još kolebaju. Ovaj tribunal i njegove odluke ne trebaju Americi i Engleskoj. One trebaju kolebljivim zemljama koje ne žele da se suprotstave Kini, nemaju ni potrebe da se suprotstave Kini, nema nikakvog osnova. Da ih pritišću sad sa ovim presudama, eventualno sutra da kažu, pazite, protiv njih je pronađeno presudama tribunala da su počinili genocid. Nemojte da uzimate njihovu 5G tehnologiju. A s tim što naravno u sredstvima javnog informisanja neće se problematizovati to da je taj tribunal u stvari DOO, to se neće pominjati. To neće, naravno. Samo će se spominjati da je tribunal. Da je tribunal. Uzgred rečeno, znači sad, čisto radi gledalca, znači sad od 4. do 7. juna će biti prva sesija, a samo nedelju dana kasnije u istoj Engleskoj će biti zasedanje G7 godišnje. Znači, baš koincidencija, ali tako? Nedelju dana pred zasedanje G7 imamo ujgurski tribunal koji će javno raditi, bit će kogod želi, može da ga gleda i uživo, njegov rad, preko YouTube-a. Pretpostavljamo, ja mislim sa vrlo visokom dozom sigurnosti, da će neki mediji komentarisati tu prvu sesiju i da će to sigurno biti pušteno u medije u oči ovog samita G7, da pomogne, recimo, Amerikancima da malo pritisnu ove druge članice da budu oštri prema Kini. Šta je još zanimljivo kada govorimo o tom ujgurskom tribunalu? Osim tog smešnog načina na koji je osnovan, treba primetiti da od 7 sudija, Jeffrey Nice je pravnik i imamo još jednog člana koji je u zemljišnom pravu. A 5 članova tog veća sudskog nemaju nikakve veze sa pravom. Mislim, ima ni jedan koji se bavi korporativnim pravom, beše. On je biznismen, ja mislim. Biznismen, da. Koji se bavi možda korporativnim pravom, ali u svakom slučaju ne krivičnim pravom. Krivičnim ne, sigurno. Jedini čovjek koji se bavio krivičnim pravom i kada je Jeffrey Nice. I skupio je jednu grupu ljudi koji su
voljni da učestvuju u toj svinjariji, bez obzira na svoje znanje, obrazovanje i bilo šta drugo. Ali naravno treba doprinijeti progonu Kine, kineske politike i kineske privrede. Sad, ako ne možemo da nađemo kredibilne ljude, ako ne možemo da nađemo pre svega kredibilne pravnike, pa ajde da nam to radi, ne znam, biznismeni, kozmetičari, ne znam šta je obućar. Hematolog. Da. Mislim, šta jedan hematolog, koliko god obrazovan, profesor, šta zna o pravu? Sad, mi smo još isto tako gledali da vidimo, uopšte se ne zna ko će da budu svedoci. Da, zanimljivo je da su, nema najave ko će da budu svedoci. Ima najava da će da budu neki svedoci zaštićeni. I nije neuobičajeno da se svedoci štite. To postoji u raznim pravnim sistemima. Imamo zaštitu svedoka pre suđenja, u toku suđenja, nakon suđenja. Daje se fizička zaštita svedoku pre suđenja. U toku suđenja mu se štiti lice, glas, ime se menja u pseudonim. Nakon svedočenja se možda izmešta u drugu zemlju. Sve je to nesporno. Međutim, okrivljenom, dakle strani kojoj se sudi, uvek mora da se obelodani. Ko je to? A ja sumnjam da će Kini, ili ako bude krivično suđenje protiv nekih pojedinaca, da će njima biti uopšte obelodanjeno o kome se radi. A još jedan apsurd koji je po meni neviđen, nisam nikad čuo za tako nešto, da imaju zaštićene veštake, dakle ekspertske svedoke. Pa zašto je veštak zaštićen? Znači da ne može da se proveri njegova stručnost? Ne možete da proverite ko je on, šta je on, jer to je glavni osnov rušenja veštaka suprotne strane, da dokažete da je nestručan, da uopšte veštači u toj oblasti. Njegovo znanje ne može da se ispita bez podrobne analize i njegove prijave ko je, šta je radio u životu. To je neophodno da bi se uopšte njegov rad uzeo u razmatranje. Ako nema tako nešto, kako bilo kakav tribunal, pa bio to i DOO, može da uzme u razmatranje nečiji rad ako se ne zna ko je on? Pa to deluje kao da je Jeffrey Nice, u stvari, pošto je iskusan čovjek već, razvio je biznis, na osnovu prethodnih iskustava, nije čak teo ništa da prepusti slučaju, pa je čak dodatno snizio lestvicu u odnosu na ono kako je radio Haški tribunal. Tako izgleda, da. Idemo dalje da vidimo koliko nisko možemo da idemo. Da, sad ovako, ali ajde kažemo taj Haški tribunal koji ima, ajde kažemo čak i više standarde nego DO, Ujgurski tribunal. Osnovan je makar od neke međunarodne organizacije, nije. Kako je on postupao prvo sa svedocima u smislu njihovih iskaza? Kakvi su to bili iskazi uglavnom koji su dobijeni od strane svedoka, što javnih, što zaštićenih u Haškom tribunalu? Na početku rada su uglavnom svedočenja bila usmena. I ljudi su dolazili da kažu ono što imaju da kažu. Znači, da li su onda bili podložni unakrsnom ispitivanju? Apsolutno. Svako uživo svedočenje podrazumeva da će i suprotna strana imati pravo da ispita tog svedoka. A onda, pošto je bilo dosta problema, mada se vidjelo da su svi ti svedoci pripremani od službi bezbednosti. To je očito bilo. Dođu ljudi, svi isto pričaju. Mislim, nemoguće. Svako ima svoje sećanje. I zato jeste svedok nepouzdan. Zato što svako jedan događaj vidi iz različitih uglova i na različiti način. Bilo zavisno svom obrazovanju, znanju, zainteresovanosti za sukob, ako je sukob koji je gledao kad se recimo potuku dva čoveka. Ne gleda isto majka ako je se sin tuče u nekom sukobu i slučajni prolaznik. Naravno da različito to vide. Bilo je dosta problema sa odbranom činjenica o kojima treba da se svedoči od strane svedoka koji su svedočili uživo. Pogotovo nakon nekoliko svedočenja uživo pojavljivale su se pukotine. Ljudi ipak nisu uspevali da slažu na isti način. Dešavale su se drastične razlike. Onda je tribunal
video da to baš ne ide tako dobro, pa hajde da uvedemo pismene izjave. Pa onda pismena izjava, bile su dve vrste svedoka koji su davali te pismene izjave. Po pravilima koja su predviđala u pravilima o postupku i dokazima tribunala, zvali smo ih izjave po pravilu 92 bis i izjave po pravilu 92 ter. Ove izjave po pravilu 92 ter su uvek podložne unakrsnom ispitivanju. Zato što ti svedoci govore o suštini samog krivičnog dela, o suštini odgovornosti tog okrivljenog. I takvi svedoci su se uvek unakrsno ispitivali, ali tužilaštvu je to ipak bilo lakše, zato što svedok makar nije mogao da napravi grešku u onom direktnom ispitivanju. Pa sad ako ga srušite unakrsno, Bože moj, dovešćemo još 15 pa neko će da prođe. Mnogo veći problem je bio sa ovim svedocima 92 bis. To su svedoci koji nisu smeli da svedoče o glavnoj stvari, o čemu se vodi postupak, o krivičnim delima, nego oni su samo trebali da budu background svedoci. Dakle, svedoci koji su govorili o okolnostima koje su se dešavale pre, posle toga, u toj oblasti, van te oblasti i tako. Međutim, naravno, tužilaštvo vešto, dobri pravnici su tamo radili i izvrsni pravnici koji su radili svoj posao što nama nije odgovaralo vrlo dobro. Ali, pošto je to bio Eldorado za tužioce, bilo im je dozvoljeno svašta. I meni je jedan francuski kolega iz tužilaštva rekao, ja kada bih ovo radio kući, ja bih drugi dan završio u zatvoru. Dakle, dešavalo se razne prljave stvari, možemo o tome da pričamo dugo. Ali uglavnom ti svedoci koji daju izjavu po pravilu 92 bis, mogu da budu unakrsno ispitani samo ukoliko veće to dozvoli, a mogu da uloži se njihove izjave ukoliko veće ne dozvoli unakrsno ispitivanje i da kao takve netaknute, neogrebane uđu u dokaze. Da li je Dražen Erdemović krunski svedok za streljanja? On je uživo svedočio. Da, a da li je bio izložen unakrsnom ispitivanju? Ja nisam u tom postupku učestvovao. Ja koliko znam nije. Ali ne možete da znate kad takav svedok kad svedoči jer je pod pseudonimom. I ko je on znaju samo ljudi koji su u sudnici. Dakle, okrivljeni njihovi advokati, tužioci i sudije. Tako ja o Erdemoviću, iako sam gore bio i sedeo, nisam znao kad on svedoči. Nismo znali kad on svedoči. A on je krunski svedok. On je krunski svedok, jeste. Da, s tim što je on prethodno proglašen praktično mentalno neuračunljivim. A i kod nas je svedočio, pa ne mogu da vam kažem da li smo ga unakrsno ispitivali, jer ne mogu da kažem da li je svedočio. Ali nebitno. Jeste unakrsno ispitivan, ali on je dobro instruiran i bilo je šupljina, ali sud to nije interesovalo, pravo da vam kažem. Šta se dešava? Kako tužilaštvo zloupotrebljava ove izjave svedoka koji ne mogu da se unakrsno ispitaju? Oni kažu, on ne govori o krivičnom delu. I stvarno, recimo, ništa svedok taj ne govori o Mladiću. Ali govori o podređenima Mladićevima. A Mladiću su svi podređeni vojnici u Republici Srpskoj, u vojsci Republike Srpske. I sud kaže, ne, on ne govori ništa o njemu. A sutra kad se odlučuje o krivici Mladića, kažu, čekaj, ovaj čovjek je govorio o njegovim podređenim, pa sad ćemo mi da vidimo. I onda se naslanjaju na takve svedoke kao da su unakrsno ispitani. Mislim, na razne načine su se zloupotrebe gore dešavale, što je za međunarodno pravo stvarno katastrofalno. Mene ljudi vežu za nacionalizam. Ja uopšte nisam nacionalista. Nemam nijedno zrno nacionalizma u sebi. Ali zato što kritikujem tribunal i njegov rad, ljudi smatraju da ja na taj način, recimo, govorim protiv Bošnjaka. Zato što oni taj tribunal smatraju svojim. Ili ako branim Mladića, da govorim protiv Bošnjaka. Ako branim ono što smo mi zastupali, što smo izvodili dokaze, a tribunal presudi protiv mene, Haški tribunal, samo zato
što je primenio presuđene činjenice iz ranijih presuda, jer nije mogao da objasni dokaze koje smo izveli. Pa uopšte ne analizira. To je opasnost i za Ujgurski tribunal. Ono što je dobro, jednostavno se izbaci. Ne analizira se. Analizira se samo ono što ide u korist osuđujuće presude. Ajde da ovako. Znači, i general Mladić i Radovan Karadžić su optuženi za genocid, tako? Tako je. I dobili su i presude. Tako je. Sad... Karadžić i drugostepeno, a generalu Mladiću čekamo drugostepenu presudu. Po konvenciji o genocidu UN-a, između ostalog, jedan od elemenata za genocid je i postojanje plana, ali tako, umišljaja. Naravno, pa ne može genocid da se izvrši na mah. Sad, da li je ikada dokazano u slučaju Mladića, Karadžića ili bilo koga iz Republike Srpske da je postojao plan za počinjenje genocida? Ne, ali sud to ne interesuje. Tribunal u Hagu nije zainteresovan za to. I evo kako je to bilo. Pošto nisu mogli da nađu nikakav dokaz za plan. Ne postoji. Zašto nisu mogli da ga nađu? Zato što nije postojao. A morao je da se proizvede, da se kreira. Tužilac Peter McCloskey, koji je sve postupke vezano za Srebrenicu pred tribunalom vodio, je izmislio sastanak između 12. i 13. jula 1995. godine, kada je navodno na tom sastanku donešen plan da se pobiju bosanski Bošnjaci. Izmislio je tužilac sastanak. 100%. Jer treba znati, tužilaštvo tribunala od 1995. sve do 2016. kada se završava predmet je radilo istragu vezanu za Srebrenicu. Sve vreme. 21 godinu su radili istragu. Imaju u posjedu svu dokumentaciju svih strana. Dakle, ne postoji dokument koji oni nemaju. Saslušali su hiljade svedoka. Mnogi svedoci sa srpske strane su prihvatili da svedoče za tužilaštvo. Postali su svedoci saradnici. Nigde ne postoji trag tom sastanku. Zašto? Zato što se nije desio. I pored toga, McCloskey od prvog suđenja za Srebrenicu... McCloskey je Amerikanac. Amerikanac, Peter McCloskey. Do posljednjeg suđenja, koje je generalu Mladiću, ustrajava na tome da se taj sastanak dogodio na kome je napravljen plan da se ubijaju Bošnjaci u oblasti Srebrenice u julu 1995. godine. Veće ima svoje pravne savjetnike. Svaki sudija ima svoje pravne savjetnike koji mu pripremaju dokumentaciju, pripremaju mu vode evidencije i to su uglavnom iskusni pravnici. Obično bile sudije ranije u svojoj karijeri, samo ne dovoljno stari da bi mogli da budu sudije u Haškom tribunalu. Glavni pravni savjetnik, dakle glavni pravnik u većima je glavni pravni savjetnik prvog sudije. U našem predmetu to je bio Jonas Nilsen. Jonas Nilsen drži predavanje na Ašar institutu u Hagu studentima prava i kaže: mi nismo našli ni jedan dokaz za taj plan. Ne postoji takav dokaz. A Jonas Nilsen je učestvovao u pisanju prvostepene presude koja je u tom momentu već doneta protiv generala Mladića, u kojem ga osuđuje da je postojao plan. Dakle, postali su toliko oholi i neoprezni da priznaju i svoje podlosti, jer niko ih neće kazniti. Nema nikakvog sistema kontrole, nema nikakvog sistema kažnjavanja, nema nikakvog sistema drugostepene provere, da to neko kaže: čekajte ljudi, je li to dokazano? Dakle, ne samo da nisu dokazali, ali da su i pored toga osudili, nego priznaju da nisu
i baš ih briga. Jonas Nilsson je Skandinavac, očigledno. Iz koje zemlje je? Da li je... Nilsson. Nije važno. Ja mislim da je Šveđan. Mislim, a možda i Norvežan. Ne bi se sad zakleo. Sad ovako što se toga tiče, oni to mogu da rade dobro pod jedan, zato zbog monopola koji imaju nad samim Haškim tribunalom, kontrole. Pod broj dva, mi to znamo, pogotovo ovde, godinama pre toga je, još od sredine 90. godina je organizovana jedna hajka satanizacije medijske, prvo rukovodstava srpskih sa obe strane Drine, a onda i učesnika rata, vojnika, zapovednika, političara, da su Srbi zločinci, agresori i počinioci genocida. Pre nego što je doneta presuda ikakva, je li tako? Tako je. Znači, napravljena je jedna medijska priprema. I sigurno da je ta medijska priprema učinila to da čak može neki Nilsson da prizna da nije bilo dokaza za plan, a opet da napiše presudu da je počinjen genocid, zato što je to u svest masa koji veruju medijima urezano da su Srbi počinili genocid. Duboko usađeno zapadnom čitaocu i gledalcu. Pa ja vidim ovde paralele se radi sa Kinezima. Unazad nekoliko godina je krenula priča da kineska država u Sinđanu protiv Ujgura i drugih turskih naroda manjina tu čini genocid, je li tako? Tako. I grupe koje su organizovane oko ovog Ujgurskog tribunala, ne samo ovaj Svetski kongres Ujgura, nego i neke koalicije, neki instituti, oni su već izdali ili saopštenje ili čak studije o tome da su Kinezi počinili genocid tamo. Znači, oni praktično telefoniraju... Već pripremu vrše za presudu koja će biti doneta. Da, a postoji već prethodna medijska priprema da je ušlo u svest onih ljudi koji dalje veruju mas medijima, da je u stvari ovaj tribunal u stvari samo treba da iznese ono što je već se opšte poznato, bez ikakvih dokaza. Znači, tu isto vidim jednu paralelu. I onda tek bi bilo nemoguće, znajući to kineska država, opet oni sve prate ipak, da dozvole, recimo, da se takvom medijskom pripremom sutra se napravi neki tribunal pravi, a ne DOO, sličan Haškom, sa ovakvom medijskom pripremom. Oni su već unapred osuđeni praktično. Znači, po tome isto meni se čini da postoji skoro analogija može da se napravi između onih postupaka protiv nas i sadašnjih protiv Kineza. Ja bih rekao ista metodologija, međutim, naravno, mnogo je lakše bilo raditi protiv Srba zbog jačine i brojnosti. Posao je daleko komplikovaniji protiv Kineza, ali ne odustaju. Vidite da ne odustaju, nema veze. Mi ćemo sada pravimo tribunale pa da vam sudimo, bez obzira koliko ste moćni. A zna se da su mediji u stvari dalekometna, zapadni mediji dalekometna artiljerija NATO pakta. Prvo po vama puca CNN i ostali zapadni mediji. BBC i tako dalje. A onda dolaze avioni, topovi, eventualno trupe. Ali prvo po vama pucaju mediji, puca propaganda, blate vas. I znate, prosječan gledalac na zapadu nije zainteresovan da ulazi u dubinu toga. Šta njemu treba sad on da istražuje? Kad su to uradili neki sa titulama koji su proglašeni ekspertima. Jeste. I šta? I oni će da dobiju povrh sve ove propagande koje su izloženi unazad nekoliko godina, dobit će sad i presudu. I kažem, to je samo alat pritiska na neodlučne zemlje koje treba da se ucene da bi se svrstale na stranu protiv Kine. Naravno i Rusije. Da, ja sam sad vidio tweet jedan od pre nekoliko dana, jedan od lidera britanskih laborista, Steve Kinnock. On je, mislim, ministar u senci za Aziju. Znači, kad bi laboristi sutra bili na vlasti, on bi postao ministar za Aziju. Gde on poziva već da se sad uvedu sankcije protiv kineskih određenih zvaničnika na osnovu
akta Magnitskog koji Amerikanci godinama zloupotrebljavaju protiv Rusa i da britanska vlada otprilike prizna DO Ujgurski tribunal. Znači, to radi političar i poslanik u britanskom parlamentu. Pa, prvo, tako uvek ide. Mediji, pa onda političari koji nisu na vlasti. Da ne bi bilo sad da je to političar koji je na vlasti. A na kraju se to donosi u vidu političkih akata gde glasaju i političari na vlasti. To je sve uhodan sistem. Kroz sve smo prošli, samo što Kinezi za nama kaskaju 25 godina. Kroz sav taj pakao smo mi već prošli. Sve nam je jasno. Mi smo, ja mislim, stvarno u ovom momentu, Srbi su jako osvešćen narod. Svi nas lažu non stop, ali malo može više i stranih službi da nas slažu uspešno. Napravili smo mnogo filtera kroz koje svako, ja mislim, u svojoj glavi provuče vest. Pa i ako vas prevare na početku kada se udubite i kad se i oni malo otkriju, vrlo lako vidite gde to sve ide. Sad, kolika je moć određene države, pogotovo manjih država, da se odupre pritiscima? Koliko može čovjek da se odupire? Koje države su voljne da izlažu svoje stanovništvo pritiscima zarad istine? Istine je sve manje u međunarodnim odnosima. A zato što je svet sve manji, zbog telekomunikacija, zbog saobraćaja, svet je sve manji, svi smo više okrenuti jedni na druge. I tako da je i neistina se vrlo lako širi. Sad ima jedan moment tu 90. godina, pa sve do, ajde da kažemo, unazad 10 godina, svet ipak bio jednopolaran, praktično rečeno. I čak i velike države, članice Saveta bezbednosti, su praktično popuštale su. Tako da su Srbi 90. godina bili sami protiv celog sveta. Tačno. Sad, nažalost, i nama je trebalo da se desi obojena revolucija, koja je delimično finansirana dobrim delom od strane NED-a, istog NED-a, koji stoji iza organizacije koje pokreće DO Ujgurski tribunal. Kod nas je moralo da se organizuje obojena revolucija da bi došli neki kooperativni političari koji su izručili naše vojnike, političare Haškom tribunalu. U tom smislu da... I ne samo to. Urušili bankarski sistem, urušili politički sistem. Mislim, nije dovoljno. Ovo je samo nešto što je medijski propraćeno i što se vidi. Mnogo gore se stvari dešavaju. Naravno, ne gore za porodice ljudi koji su gore odvedeni. Njima se najgore desilo. Ali za ostalo stanovništvo koje nije pogođeno tim haškim progonom, mnogo gore se stvari dešavale ispod žita. Sad, međutim, mi smo bili u opasnosti da budemo proglašeni kao država i kao narod za genocidne. Sreća, imali smo u tom momentu prijatelje u Kini i Rusiji koji su to sprečili. Da. Ali isti ti Britanci su to tražili. Isti Britanci su to tražili na 20-godišnjicu Srebrenice 2015. godine. I bukvalno je Rusija stavila veto. I da je bila ista politička situacija i odnos snaga kao 90-ih, ta rezolucija bi prošla i više nikada niko nas ne bi oprao. Zapad je svestan da je u Kini koncentrisana ne samo ogromna sila, radna sila, ne samo ogromno znanje. Amerikanci su iznijeli kao problem to što Amerika izbacuje godišnje 60.000 inženjera, a Kina izbacuje 320.000 inženjera godišnje. I naravno da ne možeš da stigneš taj napredak Kine. Plus što Kina u posljednje vrijeme postaje finansijski centar. Dakle, i finansijski su jaki. Vidjeli smo, nijedna kriza finansijska svetska njih ne takne. Čak im pomogne da rastu. Oni to iskoriste da kupe strane kompanije koje su na njihovom tlu za smanjenu vrednost jer je pala cena akcija i to sve Zapadu smeta. To treba prekinuti. Amerika, znamo da se 2 puta digla zahvaljujući svetskim ratovima. Bila je skoro pred propašću i pred Prvim svetskim ratom i pred Drugim svetskim ratom.
Ali naučila je vrlo dobro da koristi ratove i vojnu silu za odbranu američkog načina života. Pa znači, praktično rečeno, očigledno da ovaj DO, Ujgurski tribunal, da on u stvari jedno geopolitičko oruđe. Ništa više od toga. Apsolutno. Njih i ne zanima pravne posljedice. Ne zanimaju ih pravne posljedice, jer sami kažu, mi ne možemo na silu da sprovedemo svoje odluke. Ali zanimaju propagandni efekti. Ali jeste propaganda, politika. Mi znamo da je efekat tribunal haški imao efekta propagandnog ogromnog protiv Srba. Koristili su ga bošnjački političari. I koriste. I koriste i dalje. Koristili su stranci. Imao je i na pravosuđe. U Bosni, u Srbiji. Ima uticaja i danas. Cele presude Haškog tribunala se predlažu kao dokazi pred sudovima u Srbiji. Pa to ni Haški tribunal nije radio. Nisu predlagali svoje presude kao dokaze. To je ludilo. Oni su predlagali neke presuđene činjenice da uđe u dokaze. I na taj način radi, recimo, Bosanski sud. Zato što su oni preslikali tribunal. A ovdje tužilac predlaže u Srbiji celu presudu Haškog tribunala da uđe u dokaze. Pa zašto se sudimo, ljudi? Pa ne treba nam suđenje. Pišite presudu da idemo kući. Tako da, posljedice nisu samo propagandne. Posljedice su svakodnevno životne, koje izvitoperuju pravni život, recimo, u Srbiji. To je katastrofalna posljedica tog haškog monstruma koji nam je sudio gore. Da, u isto vreme geopolitički posao koji je obavljen nije mali, zato što su Srbi smatrani za, u stvari, jedinog pravog ruskog saveznika u ovom delu Evrope i trebalo je njih diskvalifikovati na sve moguće načine da bi oni mogli da budu, u stvari, da bi mogli da budemo usisani u te evroatlantske integracije ili da budemo praktično razoružani, diskreditovani za sva vremena i da više nikad ne dignemo glavu. Ja mislim da na početku, kada se sav taj haos dešavao 90-ih, da se mi nismo puno vezivali za Rusiju. Ne, vrlo malo. Srbi su se usprotivili tom načinu razbijanja Jugoslavije da bi sačuvali svoj narod. Ne zato što su veliki rusofili. Pa prvi čovjek Srbije, Milošević, ni na kakav način nije bio vezan za Rusiju. Bio je proamerički čovjek. Pre svega, bankar američki. I ne vjerujem da je on razmišljao na taj način. Možda njegova supruga Mira. Da je bila... Ali više je vezano za Sovjetski savez nego za Rusiju. Ne za Rusiju, ne za narod, nego za ideologiju. Jeste. Ali... Znači, u stvari, Srbi su smetali zato što su se protivili tadašnjem kršenju međunarodnog prava. Oni su se smetali zato što su se jedini usprotivili razbijanju Jugoslavije. Jer im nije to razbijanje išlo u korist. Imali su svoj narod u Hrvatskoj, imali su svoj narod u Sloveniji, imali su veliki broj Srba u Bosni i Hercegovini, u Makedoniji, Crnoj Gori. Pa nije im uopšte odgovarao raspad Jugoslavije. Nama je najviše odgovaralo to zajedništvo i ta jedna država da bismo ostali na okupu zbog tih republičkih granica, koje su sad odjednom proglašene kao državne granice. Ali i Kina mora da računa sa tim da će... Ovo je vid pritiska, ne samo geopolitika, i vid pritiska da se ne suprotstavljaju naporima Ujgura i ostalih turkmenstanskih naroda da se odcepe. Oni nisu brojni. Za jednu Kinu 12 miliona Ujgura nije nikakva brojka, je li tako? Ali oni žive na 1/6 teritorije Kine. Ne samo to, nego na čvorištu novih puteva svile. Put, svile i sve. I naslonjeni su na ove zemlje koje su isto turskog porekla. Tako da pritisci neće tako lako prestati. Po meni, Kina treba da objasni da su, ukoliko je bilo ubistava, mora da se to veže za borbe, za terorističke akte. Kojih je bilo? Kojih je bilo. I sad, šta će da radi ovaj tribunal ujgurski, u DOO, LTD?
Oni će da pokazuju samo jednu stranu, kao što je radilo tužilaštvo u Hagu. Svi predmeti su gore bili zasnovani da su Srbi ratovali protiv civila. Koliko je to bezočno? Srba je bilo duplo manje vojno sposobnih i vojno angažovanih od druge strane. Plus što je druga strana imala pomoć NATO pakta i pomoć regularne hrvatske vojske. 7 vojnih sila je se borilo protiv vojske Republike Srpske. I bile su mnogo brojčano nadmoćnije i tehnički nadmoćnije. Zato je na kraju su uspjele i da slome taj otpor srpskog naroda. I šta sad? Vi imate situaciju da i pored tog znanja, oni sve znaju. I pored toga isti narativ ide sve vreme. Pre suđenja, u toku suđenja i dan danas. Ja ne mogu da verujem nekad kada čitam presudu ili kad slušam izlaganje nečije vezano za suđenja, kad govore o mojim suđenjima u kojima sam ja učestvovao, ja uopšte ne mogu da shvatim da sam ja u tom suđenju učestvovao. To su takve nebuloze, takve neistine koje se uporno ponavljaju. Tako da uopšte mislim, opasno je priznati Kini da prizna ovaj ujgurski tribunal. Mora da se nađe modus da se njemu nekako odgovori. Mora da se postane proaktivan. Ne smeju samo da se čekaju posljedice. Na neki način. Ja sam mislio da postoji način, pa makar kroz medije. Jer oni kako su trovali medijima, Kina bi trebala po meni da zakupi vreme na televiziji u Britaniji, da zakupi novine u Britaniji, ali cele stranice i cele sate, da ne može niko da edituje i da seče i seca i baca. Jer drugog načina ne vidim, zato što je ovo očito dobro smišljeno, dobro organizovano, u situaciji kakva jeste, gde ne može da se osnuje ništa legalno protiv Kine. Idemo nelegalno, ali verujte, njih ne zanima legalnost uopšte. Kad se donesu jednom odluke, niko neće spomenuti da je to donelo preduzeće odluku. Da je društvo sa ograničenom odgovornošću donelo tu odluku. Samo će se spominjati odluke. A kakvi su dokazi, ja nisam mogao da vidim uopšte. Šta oni imaju iz dokaza? Od dokaza vidim da je još na sajtu da možete da se prijavite pa da im šaljete dokaze. Dakle, to su dobro organizovali. Može svako da prikači neki dokument, da prikači neku izjavu, da ih snabde. Ali to se ne vidi šta su dobili. Ali evo, iz iskustva sa Haškim tribunalom, čak i da se ima pristup, čak da postoji druga strana, ajde kažemo pro-kineska, ne sama Kina, nego pro-kineska i neki, ajde kažemo, prijatelj suda, pa da traži uvid u dokaze, na osnovu haškog iskustva, opet mu to ne bi na kraju ništa koristilo. Mogu bi da dobije neke kontraargumente koje bi posle mogo da iznese u javnost, kao što mi radimo sad, posle kraja suđenja, da kažu kako to nije bilo uopšte po tome kako se pravno legalno i legitimno, ali bi oni ipak radili po svome. Apsolutno bi radili po svome. Oni ne odustaju uopšte, pa ne bi se krenulo u taj projekat da nisu mislili da ga dovedu do kraja. Pa da, meni je Stefan Karganović ukazao na jednu izjavu jednog američkog profesora prava koji je pratio rad Haškog tribunala. On je izračunao da preko 90% dokaza koji su izneti ispred Haškog tribunala su posredni, to jest rekla kazala. Rekla kazala, hearsay. Da. Jeste. U našem domaćem zakonodavstvu, ja verujem u svim zakonodavstvima, nisam poznavalac svih svetskih zakonodavstava, ne mogu da tvrdim, ali kako bi zapadnjaci voleli da kažu u svim civilizovanim sistemima, to je zabranjeno. Ne mogu ja da svedočim šta ste vi videli. Dođite vi pa kažite šta ste vi videli. Nego, rekao mi je Aleksandar Pavić da je video 6. januara to i to. Aleksandar Pavić živ i zdrav i sedi svoje kući. A oni doveli Branka Lukića da im kaže šta je Aleksandar Pavić video. I to se prihvata. I to se prihvata pred tribunalom. A to će biti i ovdje sigurno. Moramo da očekujemo jer nema prepreka.
Pa čim je neko kao Jeffrey Nice ili bilo ko pristao da radi po takvim pravilima u Hagu, zašto onda ne bi u DO to radio pa još više? Naravno. Da. Pa u stvari mi možemo da očekujemo, da u stvari mi znamo da su tu presuda, ajde da zovemo uslovno rečeno presuda, pošto ovakva tvorevina praktično nema pravo da donosi presude. Pa ne može nijedno preduzeće da donese presudu, ali ne znači da ti ne možeš neki svoj akt da nazoveš presuda. Pa da. Samo to nije presuda. Oni mogu to da zaključe, šta god budu zaključili, da Kina krši ozbiljno ljudska prava. I oni će reći da su genocid počinili. To je velika opasnost. Da. I jednostavno, imaće sa čim da mašu kao potporu te tvrdnje. Eto, Ujgurski tribunal je doneo presudu. Da. I oni su najavili da bi trebalo da bude donesena ta navodna presuda negde krajem ove godine. Da. Sad, samo da podsjetimo ljude koliko čak i pre presuđivanja, sama optužba za genocid, šta ona nosi u sebi? NATO agresija na SRJ 1999. godine. Jedna od izgovora koje je dato da to bude uredno mimo Saveta bezbednosti je da se čini genocid na Kosovu, je li tako? Jeste. Znači, to vam praktično daje ono što su u filmovima James Bonda zove kao dozvola za ubistvo. Zašto? Niko nije bio uopšte optužen, ali su iskoristili to da je to genocid. Sad ćemo za razne stvari može da se iskoristi. Treba znati da, recimo, genocid koji je presuđen gore u Haškom tribunalu nije u skladu sa konvencijom o genocidu. Konvencija o genocidu, u stvari o progonu zločina genocida iz 1948. godine u članu 2 svom nabraja kako može da se počini genocid, kojim aktima, ali sad nije ni bitno kojim aktima. Bitno je da mora da se uništi jedna nacionalna, rasna, politička grupa ili deo grupe. Kad se kaže deo grupe, misli se na veliki deo grupe kao što je, jer je ona donešena nakon ubistava tokom Drugog svjetskog rata. Pre svega se imalo u vidu zločini koji su počinjeni protiv Jevreja. Pre toga nije mogao niko ni da bude osuđen za genocid, jer takvo krivično delo nije ni postojalo. I prvi put se ustanovljava u stvari 1948. godine. Ta konvencija, dakle, u presudama Haškog tribunala nije primenjena. Međutim, tribunal za to ima fino objašnjenje. Oni neće da kažu da ju nisu primenili i da nisu mogli da primene konvenciju o genocidu. Nego kažu, mi smo unapredili konvenciju o genocidu. Opis krivičnog dela, biće krivičnog dela, član zakona, ne može da se unapređuje. Mora da se primenjuje onako kako piše. Znate, ne može sad neko da kaže osudi nekog ovde za razbojništvo ili za provalnu krađu. Provalna krađa pretpostavlja, kao što reč kaže, provalu, otvaranje nekog zatvorenog prostora. A on kaže, ali ja sam smatrao da i širom otvorena vrata se u stvari provaljuju. I osudi ga za provalnu krađu. To su oni radili. Dakle, primenjivali su nešto što nisu mogli da primene, pa su morali da ga izvitopere. A kako oni to kažu, unaprede. To isto može da se desi pred Ujgurskim tribunalom. Zašto da ne? Pa isti taj Jeffrey Nice je u tome učestvovao. A na kraju krajeva može i onda odigraju i neku tu ulogu i Meklovskog, da nađe čak i neku, da izmisli plan za genocid protiv Ujgura u Sinđanu. I ko zna kakvi su se dokumenti kreirali. Znate, to sad da rade službe. Oni mogu da kreiraju dokument. Naći će nekog Ujgura koji perfektno govori kineski, sastavit će neki dokument, naći će neki pečat, lupit će pečat. Evo, imamo dokument da je Kina predvidela da istrebi sve Ujgure. Recimo. I sad ti dokazuj, a pogotovo je problematična uloga Kine, pošto uopšte ne učestvuje pred ovim.
Ali evo, iz našeg iskustva, čak i da učestvuje pred ovakvim tribunalom... Badava bi bilo. Ali kažem, mogu da rade šta hoće. Nema niko tamo da se usprotivi. Nema niko da se usprotivi, da kaže čekajte ljudi, dajte makar da vidim taj dokument. Oni mogu da kreiraju šta hoće, da donesu tom preduzeću, da donesu šta god hoće. Preduzeće prihvati taj dokument. Nije ni obavezno da ne prihvati. Vidite da u sudskom veću ne sede sudije. U sudskom veću ne sede ni pravnici. Šta oni znaju šta može da se prihvati i šta ne može da se prihvati. Ali kažem, čak i da sede pravnice. I njih su mogli da kupe, ucene, pridobiju, isperu mozak. I oni su mogli. Da su imali malo više vremena, vjerojatno bi oni sve tu pravnike postavili. Nego je bilo, izgleda, pošto su tek osnovani 3. septembra 2020. godine, imaju manje od godinu dana, pa su onako baš kupili po redu kogod ima dovoljno neljudstva u sebi i nečojstva, može da učestvuje. Što bi se reklo, s koca i konopca. Jeste. Vezano za genocid, mi imamo slučaj, recimo, dobro, niste vi branili Radovana Karadžića, ali sigurno ste upoznati sa time da je njegova odbrana, recimo, tražila uzorke tih DNK. Je li tako? Jeste. I kakav je odgovor bio? Dali su im dokumentaciju, ali nisu dali DNK uzorke. Dakle, da može da se ispita da li je taj DNK. Problem sa DNK u suđenjima gore pred Haškim tribunalom je višeslojan. Prvo, to je sve radila privatna firma. Vidite kako to privatne firme... Opet DO. DO. MCPI, mislim. ICMP, jeste. ICMP. Oni su privatna firma i oni su uzimali uzorke, upoređivali, već kako se radi DNK analiza. Naravno, bez mogućnosti provere, pošto nisu dali nikom da provere. Međutim, oni su pokušali, prvo su sebe predstavili kao istražni organ. ICMP nije istražni organ. Oni nisu mogli nigde da se pojave, osim ako ih ne pozove tužilac, pa kažu, ajde, uzmite uzorke. Dakle, tu su prvu laž izrekli. Mi smo istražni organ, hoće da kažu, oni su vršili istrage. Nisu nikakve istrage vršili. Zašto im je trebalo da kažu da su vršili istrage? Hoće da kažu da su oni utvrđivali uzrok smrti. A to se radi na prvom mjestu o srebreničkim žrtvama. O srebreničkim žrtvama. I onda ima i Krajiške tamo, i zapadna Bosna i tamo su radili. Ali medijski najpokrivenije Srebrenica, naravno. I oni su te DNK analize predstavljali kao da je utvrđeno da je neko streljan. A to je nemoguće. Pa nema veze sa životom. Ne može ni patolozi koji su dolazili pa su nalazili ranjavana te ostatke ljudske, ne mogu na osnovu rana da otvrde da li je neko poginuo u borbi ili je streljan. Nemoguće je to. A kamoli na osnovu DNK analize? DNK samo može da identifikuje osobu. Samo da identifikuje žrtvu. A da li on poginuo u proboju? Vreme i mesto smrti ne može. Ili je streljan? Ili je poginuo pre 3 godine pre toga, što je se dešavalo? Ima dobar vic sam da ovu tamnu temu malo razbijemo. Kaže Mujo iz Srebrenice. Rođen sam 59. Ubijen sam u Srebrenici 95. A danas 2021. živim u Nemačkoj. Da. Pa sutra to može bude neki Ujgur. Pa to može sutra da bude Ujgur, znate. Oni će da doprinesu neke dokaze, da kažu ovaj čovjek živ, mrtav, ubijen, on živi u Frankfurtu. Kako vi to da dokažete? Jer ti ljudi se sklone, smeste se negde. Da im se i izdržavanje, da ne moraju ni da rade. Razumete? A monstruozne su optužbe. Ovo za što je optužena Kina, ni izbliza nisu bili optuženi Srbi nigde na prostoru bivše Jugoslavije. Pa imamo genocid, imamo... Pa dobro, genocid, ali način provođenja genocida, da su odvajali decu od majki, prisilna sterilizacija, useljavanje u ujgurske kuće Kineza, a pre toga naravno ubistva, masovna silovanja, progoni, masovna silovanja, progoni, deportacije. Nema šta nisu... Nisam onoliko tačaka pročitao ni u konvenciji o genocidu da može na onoliko načina. Svašta su nešto našli. Vrlo je delikatna situacija. Kažem, pravno, vrlo diskutabilno.
ali politički za Zapad vrlo upotrebljivo, vrlo opasno, katastrofalno. Jer, kažem, oni su dali sebi za pravo. Zašto su sebi dali za pravo da budu preduzeće koje sudi? Može im se. Jer taj ko od njih to traži, njemu ne treba legalnost i legitimitet osnivanja tog treba mu samo neko pokriće. Samo mu trebaju bilo kakvo pokriće. Zato mora da bude medijska ofanziva Kine, da makar medijski se odbrani, da ogoli, da pokaže, ne znaju ljudi, ne znaju kolege moje koje se nisu bavile time, ne interesuje nas taj toliko, ne možemo da im pomognemo, oni nama mogu, mi njima ne možemo da pomognemo na taj način. Još možemo da razumemo da su Srbi zainteresovaniji danas za dobrobit Kine nego Albanac ili neki Islanđanin. Da, pa dobro, na prvom mjestu jasno da nam je... I tako da ih ne zanima šta se dešava. Progutaće što mu se servira. Znate, toliko informacija danas, da je vrlo malo mogućnosti provere. Jedini način tome da se odgovori je da Kina krene u medijsku ofanzivu koja će da košta, ali Kina ima novac, nek plaća novine, nek plaća. Nije dovoljan CCTV, nije dovoljna kineska televizija, ne gledaju svi. Ja znam Engleze koji gledaju samo BBC. To mora da se kaže na BBC-u. Znam Amerikance koji gledaju samo CNN. Mora to da se kaže na CNN-u. Evo ti pare, hoću da zakupim sat vremena i da govorim o tome. Pa nek mu kažu da ne može da kaže. Što može da se desi. Može da se desi. Sad, može lako da se desi da jednostavno BBC ipak isto je deo duboke države. Jeste. I oni, ako im je rečeno ne može ni po koju cenu. Pa ne kažu da će ovi imati protiv argument, neće ni da čuju, jednostrano je, razumete? Imaće, ali mora da se krene proaktivno, ne vredi samo da se čeka i da se analizira. Da, ovo će da bude u etru, u svakom slučaju. Šteta će da bude naneta, treba ju smanjiti. Propagandna, informativna šteta će da bude ogromna. Šta god se uradilo... A time i ekonomska. Očekivati je pritiske da se krene na kineske kompanije koje imaju šta da ponude Zapadu, da im prodaju od tehnologije do svega, do plastične igračke, ali je naravno najproblematičnija je sad tehnologija koja se koristi u vojne svrhe i sve. Pa evo da ne govorimo samo o našem primjeru srpskom, evo recimo slučaj Skripalj vezano za Ruse. To je samo jedan primjer. Do dan danas mi nismo vidjeli ni jedan dokaz, nikoga nije ponudio da su Rusi u tome imali ikakvog učešća. Ali tad su sudili isto preduzeća, samo medijska preduzeća. Medijska preduzeća, ali na osnovu toga su uvedene sankcije Rusiji. Ozbiljno je zaoštrena... I danas su i te sankcije na snazi. Tako je, ozbiljno je zaoštrena cela diplomatska atmosfera. Odnos, u stvari, mir u Evropi je poremećen tim lažnim, to jest optužbama bez pokrića. Tako da ovo Ujgurski tribunal, s obzirom da se koristi u geopolitičke svrhe... Iako je smiješan, nije šala. Ne, nije. Tačno, to je odlično rečeno. I nove dokumente, doktrinarne američke strateški dokumenti označavaju Kinu kao glavnog geopolitičkog protivnika. Znači, sigurno da neće pritisak da se splasne, naprotiv, ima da raste. Saznanje, to jest ono što se bude iznelo materijali, šta god iz DO, Ujgurski tribunal, će biti korišćeni i za pitanja Tajvana. Biće korišćeni za sve gde mogu da se ugroze ili poremete kineski interesi. Ne govorimo o pojasu i putu. Dolazit će zapadne diplomate i govorit će kako vi možete da sarađujete sa jednom genocidnom državom koja čini genocid, represiju nad svojim stanovništvom. Mi smo već taj film videli i sigurno da duboka država u Britaniji uz podršku američke duboke države ne bi pokretali DO da neće nešto sa time. Naravno. Da. Pa evo ovako, ja mislim da smo dovoljno nacrtali oko ovoga sad pred zasedanje. Pratit ćemo zasedanje, pa ćemo da vidimo šta će biti tamo rečeno, posljedice posle toga što se tiče i medijske i tako dalje. Biće još jedno zasedanje u septembru. U svakom slučaju pratit ćemo to.
Znači, ovo će da ima ozbiljne geopolitičke posljedice. Rad Haškog tribunala definitivno je jedan, ajde da kažemo, vrlo korisno iskustvo na osnovu kojeg može da se predvidi mnogo toga što će iz ovoga da proizađe i na način na koji će sve ovo da bude korišćeno, tako da ćemo pratiti. Hvala što ste podelili s nama vaše iskustvo, ekspertizu i tako dalje. Imamo ovde pravog eksperta, a ne hematologa. Hvala vama što ste me pozvali. Imam i želju i namjeru da pomognem velikom kineskom narodu kad god mogu svojom malenkošću. Ako ništa drugo, prijateljska su nam država. Jeste. A drugo, protiv njih su oni koji očigledno ugrožavaju ne samo nas, nego i svetski mir. Ma mi smo kolateralna šteta, suviše smo sitni. Pa dobro, ja mislim malo drugčije od toga. Ali uvijek stanemo na put tim velikim silama, ne znam. Da, i ne samo to, nego rekli smo ranije, popustili smo posle obojene revolucije, ali ima jedna stvar, da su nas slomili, ne bi danas tražili priznanje Kosova. Ne, tačno je. Mi bi već bili članica NATO pakta, tako nismo. Znači, nisu nas uspeli da slome potpuno i nadajmo se da će naše iskustvo i naša, ajde kažemo, ipak uspešna odbrana s obzirom na okolnosti da će da pomogne i Kinezima i Rusima i drugima koji hoće da se suprotstave ovom svetskom bezakonju. Nije prvi put u srpskoj istoriji da nećemo nešto kad nas teraju. Tako je. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, ovoliko za sada. Sve najbolje do sledeće emisije Srbije do Šangaja.